Ubistvo je u pitanju. Legendice, ko ti ovaj rebus? 35.000. Najveći degenerik. Mora da ti ide vi pusti ili ovako. Neće meni stati ništa u stilu, ja ga u to ulazit neću. Ko će onda? Ja sam crni. I ja sam crni. Ama ljudi, morate mi rupi izbušit. Miha, sve okej. E, što je ovo?